Neće mi se otrasiti tako lako. Ali dobro. Idemo. Zazaj, koliko imaš godina? 35. Ovdje ja bih, nemojte staviš, što si brisao svaki dan peške. Zato što mi curka malo pa ovaj, od uzbuđenja pa onda obrišam ga, operem ga pa ga obrišem. Čisto da znaš. Znam da vas je interesovalo. To je zato što sam prečist. Hvala za Jelly's Rules. Šta kaže? Ne mogu da... Ali nemoj, ja možeš sad što da ga držim na... Dobro, ajde, prestaneš. Evo, ovako idemo. E, tako može. No. Zvezdane, možeš pitanje uvijek. Ćao šećeri, čao šećerko. Jeste, smrdimo. Kao tigrovi, kao lavovi. Zovite Makedoniju. Pa ja nemam koga. Pozdrav nema, za Makedoniju. Pozdrav za da. To je igrač, verovatno. Ovo ništa. Ne može... Ako kažem da smo to uzeli od početka, to sad stoji tako i to je to. Ja sklonim ovako. Šta? Ne. Debil. Skloni mi ovo, čovječe. Ali ne može sad da se skloni. Skloni. Pa ne može da se skloni, moralo bi da izađe. Skine filter, Zeki, bi... lepo ti je rekla, bre. Šta bi rađe? Kako da skinem, čovječe? Prdo sam, majstore. Ne može da se skine sad, ja ne znam kako da ti objasnim. Ne znam... O ti, bre, neću tako, bre, šta. Skloniš mi to i to je to. Skloni filter ti kaže, šta mi ti glumiš tu. Lako ti kaže i ovaj. Šta si navalio toliko na taj filter, ne razumijem? Evo, wow! Ne, sad si bez filtera, sad onda sam, pa ovo. Pa, ja vidiš da nije normalno ovo, ne znam, ni filter da uveš. Ajde, pričajte ba sad. Smori lanče. Ja ću samo lanče. Samo ne preći kad vidiš. Ovako. Zvezdan Slavnić i Anđela Đuričić aktivni su na društvenim mrežama. Nakon diskvalifikacije 6. sezone realitija Zadruga, gde svakodnevno dele detalje iz svoje privatnosti. A sada su snimali live gde su odgovarali na pitanja svojih fanova. Ovom prilikom se Zvezdan osvrnuo na svoje brisanje polnog organa o peškir. Zato što mi curka malo do uzbuđenja pa ga operem pa obrišem, zato sam prečist, rekao je Zvezdan. U jednom trenutku njih dvoje su se i posvađali tokom live-a jer se na Zvezdanovom licu pojavio filter koji Anđela nije znala da skloni, pa je on počeo da viče na nju. Skloni mi ovo, čoveče. Skloni. Evo ti onda, bre, neću tako. Lepo ti kažem da skineš filter. Šta mi glumiš tu? Nije normalna ova. Ne zna ni filter da ugasi. Rekao je on, a onda sam nastavio da odgovara na pitanja fanova. Podsjetimo, Zvezdan i Anđela nakon diskvalifikacije žive kod njegovog oca Moke Slavnića. A Crnogorka još uvek nije otišla u Đinoviće da vidi roditelje.